blouse noire lorsque j'étais écolière. Sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix des romances sans parole, vieilles chansons d'autrefois. Douce France, cher pays de mon enfance, baisse de tendresse et science, je te garde dans mon cœur. Mon village, au clocher, aux maisons sages, où les enfants de mon âge, on partage mon bonheur. Oui, je t'aime, et je te donne ce poème. Oui, je t'aime, dans la joie ou la douleur. Dobar večer svima. Lijepi pozdrav na drugom danu tjedna francuske kulture u Samoboru. Vi ste mladi, ali mislim da ćete biti jako zainteresirani kad krene predavanje. S nama je jedan duhovit, britak, refleksivan, Ivan, inovativan i bez njega bi hrvatska scena bila jako, jako siromašna. Radi se o profesoru Manu Koščecu, inače višem predavaču na Filozofskom fakultetu na odsjeku za francusku književnost. Izvolite. Hvala lijepo, dobro večer. Dakle, meni su rekli da bi primarna funkcija ovog zbivanja trebala biti otprilike da vas uvjerim da ovo zapravo postoji. Jer osim književnosti na engleskom jeziku, da ju ne zovem stručnije, ali ima ih raznih, koja se naravno najviše čita kao što smo svi navikli slušati samo engleski, da zapravo ima i tih Francuza, pa i frankofonih zemalja. Dakle, ja ovdje neću govoriti isključivo o Francuzima, jer Francuzi vole posvajati i druge zemlje kad je u pitanju književnost. Dakle, bit će tu i Belgijanaca nešto, a ima tog francuskog i u Africi, i u Kanadi, i u Švicarskoj itd. Le Clézio je netko koji je usred tog vremena vruće društvene aktualnosti i previranja zapravo pobjegao nekako i od Europe i od logocentrizma, odnosno usmjerenosti na razum, na racio, na zapadnjačku pragmatiku, efikasnost, na probleme kapitalizma i sukobljavanja između različitih društvenih klasa itd. Pobjegao je van svega toga prema granicama, prema rubovima, tražio je mudrosti drevnih naroda. Ovaj drugi do kojeg sam želio doći, onaj koga smatra otprilike njegovim književnim bratom, jer su, kao što sam rekao, slične generacije, evo, i on je nagrađen ovih dana, odnosno prije nekoliko tjedana, Nobelovom nagradom,
počinje pisati 68. Dakle, i dalje smo u tom vremenu vrućih društvenih zbivanja, prijepora i sukobljavanja. Međutim, i on pomalo bježi od svega toga i svoju prvu knjigu, Mjesto zvijezde, La Place de l'Étoile, to je jedna igra riječima koja zapravo označava jedan trg u Parizu koji se zove L'Étoile jer je zvijezdolikog oblika, a u onom dubljem značenju znači zapravo mjesto na kojem su Židovi u vrijeme okupacije, njemačke okupacije Francuske, morali nositi zvijezdu, prišivenu žutu zvijezdu, da bi se kao takvi legitimirali pred vlastima. I sad ta igra riječima između mjesta u Parizu i te zvijezde ukazuje na tematiku koja je kod Modianoa jedna konstanta. Zainteresiranost za to konkretno povijesno razdoblje njemačke okupacije Francuske. I cijela ta njegova kreacija je potraga za korijenima. Potraga za nekim izgubljenim identitetom koji je negdje zakopano u prošlosti, za vremenom okupacije koje nije upoznao, rođene 1945. taman na izlasku iz rata, ali ono što ga je zanima ne aktualnost, ne nekakva društvena zbivanja, nego predpovijest vlastita, dakle vlastita obitelj, vlastite neke obiteljske tragedije, nema vremena baš u sve to ići, ali imao je nekakve teške, komplicirane obiteljske odnose i tragao je za svojom... Écris-moi une lettre de rupture en m'expliquant toutes les raisons qui t'enfènent les voies nuits dans la nature, qui me font mélanger toutes les saisons. Choisis bien tes mots, choisis les choses. Comme un autiste s'en prend, sans ton conduit la chose. Écris-moi une lettre de rupture, un beau mot seulement le brillant. Promis, je vais rien chercher dans tes ratures. Écris-moi une lettre au crayon, écris-moi qu'on est. Sacrifie-moi, Dieu, des amours amnésies, même si partir qu'à l'autre reste, c'est fait du mal au sentiment, c'est pour quand même faire un beau geste, sauf si bien sûr la n'était pas si sûr, pas si ce que je t'aime, même si partir qu'à l'autre reste, ça fait du mal au sentiment, ça vaut quand même faire un beau geste, sauf si bien sûr. Toujours pour ne pas.
Mesdames et messieurs, distingués invités, chers amis, bonsoir et bienvenue à Samovar, au vernissage de l'exposition Visage du monde. Au début, c'était Sylvia, notre bibliothécaire, qui nous a chanté la chanson de Lara Fabian, La lettre. Dame i gospodo, uvaženi gosti, dragi prijatelji, dobro večeri i dobrodošli na otvorenje izložbe Lica svijeta francuske senatorice gospođe Michelle André. Na samom nas je početku pozdravila pjesmom naša knjižničarka Sylvia Turk. C'est un grand honneur et un énorme plaisir d'avoir avec nous ce soir l'ambassadeur de France en Croatie, son excellence madame Michelle Bocoz. Dakle, velika nam je čast i zadovoljstvo pozdraviti njezinu ekscelenciju, veleposlanicu Republike Francuske. A sada će nas pozdraviti ravnateljica knjižnice, gospođa Mirjana Dimnjaković. Je passe la parole à madame Mirjana Dimnjaković, la directrice de la bibliothèque principale. Dobro večer svima, sigurno neću na francuskom jer mi to baš ne ide. Iznena mi je čast i zadovoljstvo evo što mogu u našem ovom skromnoj knjižnici, ali veliko i toplo pozdraviti prvenstveno gospođu senatoricu veleposlanicu Michelle Bocoz i njezine prijatelje, gospođu Zdenku Gavrilović, evo koja je naša stvarno draga suradnica i dugo nas pomaže i oko svega nam uskače kada je potrebno. Znači, treći dan programa u tjednu francuske kulture, imamo otvorenje izložbe gospođe senatorice Michelle André, koja nažalost nije s nama. Izložbu smo dogovorili još prošle godine kada je gospođa senatorica bila u Hrvatskoj i u Samoboru prilikom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dogovorili smo izložbu, eventualni dolazak nije se mogu sad ostvariti, bit će vjerovatno u jednom lijepom trenutku. Francuska kultura traje cijeli tjedan, puno smo toga napravili, još ćemo sutra i preko sutra nešto napraviti, imat ćemo prelijepa predavanja na oba dva odjela, imat ćemo prekrasno predavanje o gastronomiji, malo degustacije i tako dalje. A ovo što je sad danas na dnevnom redu, više će nam reći gospodin Želimir Koščević možda. Dobro. Pustit ćemo još malo Mirjane riječ na francuskom. Je tiens tout d'abord à remercier Madame Michelle Bocoz pour son aide dans l'organisation de cette exposition et pour tout intérêt qu'elle porte à notre travail. Željela bih prije svega zahvaliti gospođi Michelle Bocoz na pomoći pri organizaciji ove izložbe i na dobroj volji koju uvijek donese u naš grad. Cette semaine de la culture française est organisée par la bibliothèque municipale et l'association Samobor-Chassieux et a pour le but de la promotion de la langue et de la culture française à Samobor. Nous avons prévu de nombreuses activités dans la semaine, projection des films français au cinéma, présentation de la littérature française contemporaine traduite en croate, récit de voyage intitulé « Les parcs d'attractions français pour les enfants » et « La France inconnue pour les adultes », présentation de la gastronomie française et des concerts de musique classique française. Dakle, ovaj smo tjedan francuske kulture organizirali u suradnji sa gradskom knjižnicom Samobor s ciljem razvijanja prijateljskih odnosa između Hrvatske i Francuske i promocije francuskog jezika i kulture u Samoboru. Predvidjeli smo brojne aktivnosti o kojima ste vi već sve do sada čuli, pa nećemo ponavljati. L'événement central de notre semaine est le vernissage de l'exposition de photographie de madame Michelle André intitulée Visage du monde. Dakle, središnji događaj našeg tjedna upravo je otvaranje ove izložbe fotografije Lica svijeta gospođe Michelle André. Il y a presque deux ans, madame André a visité Samobor. Nous lui avons présenté notre association et nos activités et c'était le début d'une bonne coopération. Malheureusement, madame André ne pouvait pas venir aujourd'hui. On lui envoie un grand bonjour en espérant la voir très prochainement à Samobor. Dakle, pred dvije godine gospođa André posjetila je Samobor, predstavili smo joj naš grad, našu udrugu, dosadašnje aktivnosti, bio je to početak jedne lijepe suradnje. Nažalost, ona nije mogla večeras biti s nama, šaljemo joj srdačne pozdrave u nadi da ćemo se vrlo skoro vidjeti u Samoboru. Et maintenant, encore une star de nos soirées de la chanson française, Đurđica Pleš.
Le ciel bleu sur nos pas s'effondrait et la terre pas bien s'écroulait. Que m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon corps frémirait sous tes mains. Que m'apporte les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blonde si tu me le demandais. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis si tu me le demandais. Oh, bien rire de moi, je ferai n'importe quoi si tu me le demandais. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, que m'apporte si tu m'aimes. L'immensité dans le ciel bleu des problèmes, mon amour, quoi Dieu qu'on s'aime. Bila je to jedna od zvijezda naših večeri francuske šansone, Đurđica Pleše. Merci, Đurđica. Pozivam sada gospodina Koščevića da nam kaže nekoliko riječi o izložbi. I maintenant, monsieur Želimir Koščević nous dira quelques mots sur l'exposition. Prof de peinture. Hvala vam lijepa, poštovana gospođo veleposlanice i dragi uzvanici. Ja u svojstvu voditelja fotogalerije, Samoborske fotogalerije Lang, bio sam ugodno iznenađen kad sam došao ovdje da pregledam te fotografije Michel André. Ugodno iznenađen iz jednog osnovnog razloga. Svi mi putujemo okolo naokolo, po Europi, po svijetu i nosimo sa sobom aparate, kamere. Međutim, i gospođa Michel André također je opremljena fotoaparatom. Međutim, ono što je čini posebnom jesu ove fotografije. Ove fotografije naprosto su fragmenti njenog zapažanja, ali njenog zapažanja vrlo pronicljivog, vrlo odmjerenog, koje jednostavno plijeni našu pažnju. I tu je zapravo ta poanta, to moje iznenađenje tog susreta sa ovim fotografijama. Ja točno znam da su ove fotografije samo dio njenog velikog opusa,
Nadam se da ćemo jednog dana i vidjeti taj opus u, kod nas u fotogaleriji Lang ili negdje drugdje u nekom prostoru, kako bi jednostavno mnogo šire upoznali taj vrijedan opus. Toliko, to je kratko, ne znam šta bi još trebalo reći, ali u svakom slučaju ja zaista cijenim taj rad i čini mi se više nego odličan u ovom kontekstu. Eto, to je sve. Les photographies touristiques simples, mais elles parlent de beaucoup de choses, elles montrent vraiment le visage du monde. Et je sais que Madame André a beaucoup de photographies, elle a beaucoup travaillé et j'aimerais un jour encore voir plus. Voilà. Merci. Pozivam sada predstavnicu grada Samobora, gospođu Sanju Horvat Ivejković, da nam se obrati. J'invite maintenant les représentants de la ville de Samobor, madame Sanja Horvat Ivejković, adjointe au maire. Dobro večer, pozdravljam njezinu ekscelenciju gospođu Michelle Bokoz, dobrodošlicu je želim u naš grad Samobor i vjerujem da će ovdje se lijepo provesti i zahvaljujem se na dolasku. Isto tako pozdravljam i sve prisutne na otvorenju ove izložbe fotografija i zahvaljujem se Udruzi Hrvatsko-Francuskog prijateljstva što ima ovako vrijedne i korisne programe u ovom tjednu francuske kulture, što imaju priliku Samoborci upoznati se sa svim vrijednostima Francuske. Evo, nadam se da svi lijepo uživate u ovom večerašnjem programu. Voilà. C'est un grand honneur d'avoir avec nous ce soir donc son excellence madame l'ambassadeur de France en Croatie. C'est aussi une grande chose pour notre ville de Samobor. Je vous souhaite la bienvenue à Samobor et je remercie aussi l'association Samobor Chassieux pour l'organisation de toutes ces activités qui nous montrent que la culture est vivante dans la ville. Bon. Maintenant, j'invite son Excellence Madame Michelle Bokoz, l'ambassadeur de France en Croatie, d'inaugurer l'exposition. Pozivam sada gospođu Bokoz, veleposlanicu, da otvori izložbu. Bien, mesdames et messieurs, merci infiniment de cette invitation. Je dois m'exprimer au nom de Michel André, qui malheureusement n'a pas pu être ici ce soir, et à son grand regret, puisqu'elle vous l'avait promis et qu'elle tenait énormément à être ici. Mais elle a été nommée à un poste tout à fait prestigieux et tout à fait lourd aussi. Elle a été nommée présidente de la commission des finances et vous savez qu'en cette fin d'année, on adopte le budget et malheureusement, elle n'a pas pu quitter Paris pour venir ici ce soir. Dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam. Izuzetno sam počašćena što ste me večeras pozvali u vaš grad. Govorim sada i u ime gospođe Michelle André, koja je izuzetno žalosna što nije mogla doći u Samobor, zato što vam je to obećala i zato što voli doći u Samobor. Međutim, ima objektivan razlog. Naime, senatorica je imenovana na jedno vrlo prestižno mjesto kao predsjednica komisije za financije koja sada je u trenutku donošenja budžeta i zaista ne može napuštati senat. Donc elle a demandé à Zdenka Gavrilovic, qui est ici, à moi-même, de bien vouloir venir ici pour la représenter ce soir et donc adresser tous ses remerciements à la bibliothèque et à l'association Samobor Chassieux pour l'organisation de cette exposition à laquelle elle tenait énormément. Dakle, zadužila je i mene i gospođu Zdenku Gavrilović
da u njeno ime otvorimo izložbu i da zahvalimo i Gradskoj knjižnici Samobor i Udruzi Hrvatsko-francuskog prijateljstva što su otvoriti, što su se toliko angažirali oko ove izložbe. C'est effectivement une occasion de découvrir une partie effectivement de la gamme très large des photographies de Michel André et je partage le point de vue qui a été exprimé tout à l'heure, c'est-à-dire qu'on voit vraiment à la fois son regard, sa sensibilité, son immense générosité et la vision qu'elle a du monde et qu'elle nous fait partager au travers de cette très belle exposition. Ovo nam je svima prilika da vidimo kolika je širina misli gospođe André. Ona je putovala svijetom i pokušala je obuhvatiti sva ta lica svijeta, sve izraze i... Sam li nešto zaboravila? Super. Mais Michel André est toujours fidèle à ses promesses. Elle avait promis qu'elle viendrait. Malheureusement, elle ne peut pas être ici pour l'ouverture de l'exposition. Mais elle m'a contactée tout récemment pour me dire qu'elle viendrait au début du mois de janvier. Et donc, elle sera en Croatie le 5 janvier. Et elle se propose de venir ici vous revoir tous à la bibliothèque pour partager ce moment avec vous. Dakle, kako gospođa André est poznata po tome da uvijek drži riječ, s obzirom da večeras ne može biti s nama, predložila nam je da početkom siječnja, točnije 5. siječnja, dođe ovdje u knjižnicu i da s nama podijeli trenutak zatvaranja ove izložbe. Voilà, donc je m'en réjouis puisque ça me donne l'occasion à la fois d'être ici ce soir parmi vous et d'apprécier cette très belle soirée et également de revenir vous voir au début du mois de janvier. Ja ću iskoristiti taj trenutak da se ponovno vratim u Samobor i da podijelim s vama ove ugodne trenutke. Et je m'arrêterai là, mais je vais peut-être laisser Zdenka Gavrilović, qui est une grande amie de Michel André de longue date, peut-être vous dire également un mot. Predam sada riječ gospođi Zdenki Gavrilović, koja je dugogodišnja prijateljica gospođe André, da kaže nekoliko riječi. Pa evo, meni je izuzetna čast da sam danas ovdje među vama u gradu koji ja jako volim. I da predstavljam jedan dijelić moje drage i dugogodišnje prijateljice gospođe Michel André. Njezinu izložbu koju će danas otvoriti njezina ekscelencija gospođa ambasador, gospođa Bokoz, smo već djelomično i vidjeli u Zagrebu, ali u ovom prostoru dobit će sasvim sigurno jedan prekrasan i drugi značaj. Što se tiče gospođe Michel André, stvarno sve što je rekla gospođa ambasador je ne samo točno, nego i dubinski suosjećajno. Ona drži do svojih obećanja, izuzetno voli Hrvatsku, poznaje Hrvatsku već jako dugo, sigurno jedno 30 godina, uvijek se s velikim veseljem vraća. Jednu sličnu izložbu imala je u Zagrebu, jednu sličnu izložbu imala je i u Splitu. Dakle, veselimo se 5. siječnju, kada će nas posjetiti, pa sad ja u ime nje i u svoje osobno ime, izuzetna mi je čast da sam ovdje s vama. Želim ovoj izložbi da bude vrlo uspješna i da se dalje možda isto tako nadopunjuje kao što je rekao vaš sugrađanin gospodin Koščević malo prije. Hvala vam. Je crois qu'il nous reste un mot à dire, en fait, et que je peux dire en français, que Zdenka pourrait dire en croate, en fait, je déclare l'exposition ouverte. C'est ça. Proglašavam izložbu otvorenom. À la fin de belles chansons, Ozan Alekpam et Maria Tominić. Merci tous d'être venus. Na kraju ćemo čuti dvije lijepe pjesme, svima nam poznate, u izvedbi Ozane Lehpamer i Marije Tominić. I hvala vam svima što ste došli. A nakon toga ćemo se počastiti malim domjenkom, kao što priliči Samoborcima, jer nikad ne idemo doma da se malo ne pojedemo i ne popijemo. To je Mirina zaboravila reći, a ja ju ne mogu to zaboraviti. Rien, non, je ne rêve pas.
sam je viene ga souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec l'or tremolo, balayer pour toujours, je repars à zéro. Maison sage, les enfants de mon âge.
lijepo vas pozdravljam na početku četvrte večeri našeg tjedna francuske kulture koji organiziraju Gradska knjižnica Samobor i Hrvatsko-francusko društvo prijateljstva Samobor Chassinard. Večeras smo rezervirali vrijeme za jedno putopisno predavanje i vjerujem da će vam se svima svidjeti. Jedan bračni par, Sanja i Regis de la Rue, profesorica likovne kulture, gospodin Francuz, koji nam imaju puno toga pokazati. Danas su oni odabrali nešto za nas. Vjerujem da nećemo upoznati cijelu Francusku, moramo nešto ostaviti i za iduću godinu. Pa onda, eto, predajem. Dobro večer svima. Već na pet se ispričavam što možda moj hrvatski nije savršen, ali je što se truditi. A vi malo se trudite razumijeti. Htjeli smo pričati o Francusku, međutim Francuska je tak različita i puna znamenitosti, da je teško predetiti cijelu Francusku. Onda sam htio vam pričati o jednoj zemlji, jedna zemlja koja je dio Francuske i koja je možda bliza, jako blizu nas, zato što je zemlja koja ima 4,5 milijuna stanovnika, to je zemlja koja je na kopnu, ali koja ima veliku obalu, 1000 km, 2000 km ako se zbrajaju bezbrojni otoci, koji su naseljeni ili nenaseljeni. To je zemlja poljoprivrede, ali i ribarstva, koja je dala jako puno mornara koji su putovali svugdje, koji su donijeli egzotične biljke natrag. To je zemlja poznata po brodogradnji i mislim da je jako blizu našoj zemlji ovdje. Ta zemlja je Bretanja. Naravno, Bretanja je jako velika, to je dio Francuske koji je na zapadu, koji gleda prema Engleske, ali nećemo zemljopisno govoriti i niti povijesno posebno o toj Britaniji, nego putopisno više i neke znamenitosti. Poznata je Bretanja jer je to zemlja Asterixa. Ako ste čitali Asterix, vidio sam da sutra je plantacija. Tako je poznata. Aquarium, Babaurum, Laudanum i selo, Galsko selo, to je u Côte d'Armor. Povijest Britanije je jako zanimljiva jer je potpuno različita od ostatka Francuske. Bretanja je bila prazna kad je Francuska bila sa Galcima. Onda je bila Galska, kad su Rimljani već osvojili Galiju. Imaju jako čudan jezik, naprimjer, ništa se ne poklapa sa francuskom skoro. Men znači kamen, milin znači mlin, mor znači more. La Rochefort je jedno mjesto koje je na početku Britanije, kad se uđe, zove se vilinski kamen. Zato što legenda kaže da su vile htjeli sagraditi svoju kuću i su poslali vile svugdje u Britaniju da sakupe kamen. Međutim, kad su završili sagradnjom, još su vile bili na putu sa drugim kamenima. I onda dok su poslali obavijest, svaka vila na svoje mjesto je bacila kamen koji je nosila. Tako da taj vilinski... našeg današnjeg gosta, to je gospodin Darko Macan, poznati strip, majstor, autor brda stripova, a plus toga sada i prevoditi novih izdanja stripa Asterix i Obelix. O tome što je strip, kako nastaje strip, vidjet ćete kojom razinom i kvalitetom Darko zna napraviti strip, znači u tri poteza na crta Asterix, Obelix, a što god poželite, jel da? U pet, ajde, može u pet. Može neki. Može. Može neki kod vas. I sve što će vas zanimati vezano za strip i za Asterix, za Obelix, a Darko će vam vrlo rado to ispričati. Darko, izvolite.
Dobar dan, dobar dan. Ja sam vas došao zaraziti. Sam prehlađen. Tako da sutra niko od vas nije u školi jer je subota, dobro. Ja nisam apsolutno siguran šta bih ja vama danas ovdje trebao pričati. Ja sam mislio možda na početku da vas pitam šta vas točno zanima. Asterix nam je tema. Asterix je strip. Asterix je francuski strip. Da li vas zanima nešto o Asterixu, nešto o stripu, nešto o francuskom stripu? Ako imate par pitanja, samo da znamo odakle da počnem. Inače bi ja mogao pričati nešto što vas totalno ne zanima, onako pa počnete tu padati mrtvi od dosade. Galija bijaše podijeljena na tri dijela. I to su tri dijela koja se nalaze na početku svakog Asterixa, pa valjda i ovdje. Znači imate kartu tu Galije, jel? Koja se podijela na Kvitaniju, Keltiku i Armoriku. Ta tri dijela. I onda su ta dva mala dječaka koji su mrzili ići u školu, a koji su poslije napravili strip o Asterixu. Jedan od njih je više nego što je volio ići u školu, volio crtat. To je bio Alberti Drzo koji je poslije crto Asterixa. A jedan od njih se najviše od svega volio šalit, to je bio René Goscinny, koji je pisao Asterixa. Oni su se išli, oni su šalili sa svime, uključujući tako i sa tom knjigom. I onda su rekli, ako prva rečenica glasi tih slavnih galskih ratova, Galija bijaše podijeljena na tri dijela, oni su rekli, a zašto ne na četiri? I onda to taj četvrti dio su rekli, će biti jedno malo selo. Sad ga pogledajte ovako i pogledajte ga s nosom. Kad je smiješniji, s nosom ili bez? S nosom! Ma, Asterix ima kacigu, jel? Da, jako slatko. Sa dva... Sa dva krila, sa dva nečim. U ranim stripovima u Asterixu postoji samo jedan nemogući trenutak, a to je čarobni napitak. I dobije nadprirodnu snagu, jel? Koronaldo dobije. A Obelix je pao u Lovnicu kad je bio mala beba. Da. Svaka, Asterixove knjige kad se čitaju redom imaju jedan princip. U jednoj knjizi oni se nalaze u svom selu i nešto se tu događa, neko dolazi k njima pa stvara nevolje. A u idućoj knjizi moraju putovati negdje, tako da su oni obišli i Švicarsku, i Španjolsku, i Njemačku, i Englesku, oko cijele Francuske, Korziku, Egipat, više manje kod nas nisu nikad bili. Mogu ja pročitati? Ajde, možeš. Neti pročite sve, Teo. Našao sam Eteron Obelix. Jel možeš prevesti to? Našao sam Eteron. Kako bi to rekao na hrvatskom? Dobro. Ne, mislim da znam. Ajde. Obelix je Obelix. Dobro nagađanje, ali nije skroz. Evo, pogledaj. Što je to? Bila sve to dobra pomoć. Da. Znači, što radi prevoditelj? Prevoditelj čita na jednom jeziku i piše van na drugom. Pa dobro večer, prije nego što dobijem čašu vode, prvo da vam velim da sam malo napet i možda radi tremere pred ovako
zahtjevom publikom. Ja se nadam da ću, da vas neću razočarati, ali napet sam zbog toga što sam jedva stigao. Uglavnom, htio sam započeti današnje predavanje sa nekoliko onako misli nekih gastronoma, novinara i tako dalje, nekakvih poslovica francuskih. Pa prva koja se ne vidi, kaže da je buljabe dobar samo ako ga spremaju Francuzi, koji ukoliko to žele mogu spremiti hranivo jelo i zdravo jelo čak i od ostataka cigara i od praznih kutija šibica. To je rekao Norman Douglas, jedan novinar i publicist engleski. Englezi inače jako cijene francusku gastronomiju jer je njihova tako kako je. U to vrijeme se otvaraju prvi pravi. Zašto pravi? Jer je i prije bilo različitih taverni i tako kako su se već zvali, ali u to vrijeme se otvaraju prvi pravi restorani. Evo, 1765. Boulanger je otvorio u Parizu taj jedan restoran i recimo u gastronomskoj literaturi piše da je zapravo ova poslovica koju on iskoristio u promidžbene svrhe na latinskom, zapravo nakon toga se ova riječ restaurabo, zato sam joj zatamnio, počela koristiti, znači za takve prave, prve prave restorane kao nekakva isto značnica, znači za sve te, a znači ko je učio latinski zna što znači. Dođite k meni svi oni čiji su stomaci, zapravo čiji su želuci hladni ili gladni ili čiji želuci rade, znači krulje i tako dalje, i ja ću i vas okrijepiti ili ja ću vas popraviti, evo, u doslovnom prijevodu. Evo primjer jednog teroar proizvoda, to je ovaj Roquefort sir. To je prvi francuski sir koji je dobio taj AOEC oznaku, što znači zaštita originalnog porijekla, znači da je nešto slično kao zaštita geografskog podrijetla kod nas. I kad neki proizvod dobije tu oznaku, znači da se samo takvim imenom može služiti proizvod koji je proizveden, evo, na ovaj način da dozrijeva u ovim spiljama, Mont Combaloa, jel da, blizu ovog Roquefort sir Sulzonot, jel da, i sad sam vam stavio malo ovako jedan slajd da vidite gdje se to po prilici nalazi, to je ta isto, mislim da je to Roussillon Languedoc regija, tamo, Roussillon, kako oni kažu. Evo, to je jedan primjer tog teroar proizvoda. I evo, sad je to ovaj slajd za koji ste me pitali, znači imaju 370 različitih vrsta sireva, a sirevi su zapravo pored vina, vino i sirevi su im specifični baš po tim teroarima i po tome im daju zaštitu, znači oni su odraz vegetacije koja raste na tom području, klime, pa je u ovom slučaju Roquefort i tih gljivica koje rastu u tim spiljama. Onda recimo receptura je jako bitna, zašto niko ne može proizvesti paški sir na Krku. Mislim, može sličan, ali ne može nikad biti. Evo, paški sir je isto jedan takav proizvod koji bi mogli primijeniti na Hrvatsku. Ne znam, kulen u Slavoniji, tako sad da ne prelazim na našu gastronomiju, jer mi, nažalost, ne znamo iskoristiti to što imamo, ko što znaju Francuzi, doduše imaju malo i dužu tradiciju. Iza toga je ovaj Kiš Lorraine, znači mislim da mi je rekla vaša ravnateljica da ćete imati prigode to kušati večeras. Znači to je uistinu jednostavno jelo, ali ukusno. Iz istoimene francuske regije, znači iz Lorraine, regije Lorraine. A to je najblaže, budi rečeno, jedan obični omlet, ako bismo mi to rekli. Ali, mislim obični, nije obični omlet zbog svog izgleda, ali sastav je kao za omlet, znači radi se od maslaca, jaja, slatkog vrhnja i prepečene slanine, ali se peče u posebnom tom limenom kalupu i zato nosi taj naziv kiš. Kod nas bi to neki preveli kao pita nekakva. Uz to jelo bi odgovarao po meni jedan sivi pinot iz Alzasa. Još jedna zanimljivost vezana uz ovu posudu koja se koristi i dan danas u kuhinji, samo sad za spravljanje jela. Nekad se ta posuda koristila u ono vrijeme kad smo rekli da su jeli prstima, ispekli bi u takvoj, samo malo dubljoj, u dubljom jednom tom limu tog oblika, tijesto tako prazno koje bi onda stavili na stol. To je služilo za odlaganje otpadaka od jela ili za posluživanje hrane, onda kasnije su evo počeli puniti s nečim i tako je nastao taj kiš.
Evo, došli smo do tih famoznih puževa, onih, naziva ovako, kako se te čita, escargot. Escargot. Escargot, dobro, hvala. Priprava samih puževa traje jako dugo i dosta je komplicirana, tako da u Francuskoj uglavnom većina, pa i ugostiteljskih kuhinja, kupuje konzervirano meso puževa i već prije toga oprane i pripremljene prazne te puževe kućice, ali recimo tradicionalno ljudi koji u Francuskoj imate, pogotovo u Normandiji, dosta se ovako gospodarstava, inače za tržište bavi uzgojem puževa, ali i obiteljska gospodarstva, koliko kod nas kumice uzgajaju kokice, tako oni tamo uzgajaju puževe i onda ih, kad ih poberu, onda je to 2-3 dana pripremaju, znači ono se po tri put mora, po tri puta se iskuhava i 4 puta u vodi. Kod nas znam kad su spremali puževe da su stavljali ocat u vodu zato da se izbaci što prije ta sluz, a oni ne stavljaju jer kažu da ubije izvorni okus puževog mesa, nego iskuhavaju po 3-4 puta te puževe i kad izbaci svu sluz van, onda izvade meso, posebno ih konzerviraju ili smrznu u škrinjama, a ove kućice spreme i sad kako se spremaju, znači to se puževo meso malo sotira na maslacu, stavi se natrag u gura u te kućice i zatvori se ovom smjesom maslaca, češnjaka i peršina, u koju smjesu ide normalno opet vino i konjak. S tim kad se zapune puževi, ti puževi se postave na lim za pečenje ili kako mi to kažemo, protvan, jel da, na koji se stavi na dno onako dosta debeli sloj krupne morske soli i onda se na to postave puževe kućice sa ovim maslacom prema gore i evo tako se zapeku onda ti puževi, služe se evo na ovakav način vrlo jednostavno uz nikakve druge dodatke nego kao što je to. Jedno postoje posebni tanjuri sa rupicama, jel da, gdje da on kad konobar nosi da baš mu ne bi ono letilo po ovoj blagovonici.